I tako puna dva sata, pa ko izdrži, jer po starom običaju... Ko se kolo hvata, u noge se uzda. A u noge se uzda i Živojin. 75 mu je, a igra kao mladić. Jedva čekam kad ću u kolo. Pustite me da idem u kolo. Znoje se u kolu i njegove vršnjakinje, ali ne odustaju. Jeste se umorili? Nisam. Jel biste mogli još? Još, nastavljam do kraja. Kolo po tradiciji vodi sveštenik Aleksandar Đurđev, koji ovu manifestaciju neguje duže od dve decenije i ovde dovodi goste iz celog sveta da bi zaigrali za dukat. Evo ova prva domaća igrala prošle godine cijelo vreme. U 8 smo krenuli i svuda odmarali da dobijemo kondiciju za igranje za dukat. Kondicione pripreme imali su i oni što su ovde stigli iz Londona. Imam osjećaj kao da letim, da odskačem. Kad se umore, igraju bosi, samo da u kolu izdrže što duže. Ovo je nešto ekstra, ovo mora da se izdrži, ovo ne može da se klekne, nema šanse. Ja obožavam, znači, igranje i meni je ovo nešto fantastično. Koliko ste odigrali kola, jeste brojali? Ne, i neću brojati nikada. Uvijek ću igrati, kako god mogu. Ne zna se kome je bilo lepše, muzičarima ili učesnicima. Teško je nama i njima. A najlepše je bilo Ani Vilotić iz Krupnja i Mihajlu Ljubinkoviću iz Crne Bare, koji su osvojili po dukat. Još od detinjstva igram za dukat i evo sada se desilo, pošto sam na master studijama elektrotehničkog fakulteta, sad prvi put osvajam i dukat i jako mi je drago zbog toga. Pa mene prvenstveno ponese adrenalin i srce, ništa drugo. Znači, ovo jedino pomaže da igra neko ko voli, istinski da igra neko ko voli ovo. Bez ljubavi ne može da se igra ovo. U Rađevini kažu, sabor nikad posećeniji, a kolo nikad duže. Ko se ovog puta nije uhvatio, ima da vežba cele godine do sledeće manifestacije, jer su za ovo kolo potrebne dugotrajne pripreme.